Vi kao šef službe opredeljujete šta ćete da radite s tim resursom. Vi možete 1000 operativaca službe da opredelite da se svi bave cigamalom. Svakodnevno. Ili demonstracijama opozicije u centru grada. I da vam prođe, da vršlja sve živo na sve strane. Jednostavno, jeste resursu iskoristili za to. Taj čovjek ima radni dan. Njemu radni dan traje 12-15 sati, ali ga i dalje ima. Ima početak i kraj. I ako mu vi organizujete taj radni dan po nekom političkom, partijskom kriterijumu, vi ste njega sklonili sa onom što je stvarno važno. A šta je važno, može da vam kaže sama služba. Imate prisustvo, evo, pomenuli smo malo pre Mađare. Mađari su jako agresivni. Orban ima jasnu politiku stvaranja Mađarske kao centralne države, intermarijuma i tog novog poretka. On redefiniše pojam centralne Evrope, gde u okviru centralne Evrope Mađarska treba da ima... Mađarska centra, da. Mađarska je centar centralne Evrope. To je njegova namera. E u okviru toga imate strahovito agresivan nastup Mađara u zemljama okruženja. Čak i prema Nemačkoj. Pa evo šta se dešava kod nas u Vojvodini. Imate policijsku upravu, ranije je to bio SUP, Sombor, Subotica, te opštine koje gravitiraju ka Hrvatskoj i Mađarskoj, gde tačno znate, imate tri frakcije, jedna je Hrvatska, jedna je Mađarska, jedna je Srpska. U policijskoj upravi koja je policijska uprava MUP-a Srbije. I o čemu mi pričamo? Znači, vi pravite dogovor na svojoj teritoriji sa frakcijom obaveštene zajednice neke druge države. O tome šta ćete raditi, šta nećete raditi. To su parametri suvereniteta. Ili ga imate, ili ga nemate. Sve drugo su priče. Sada, vezano za ovu temu, praćenje, prisluškivanje, mnogi opozicioni lideri tvrde da ih služba redovno prati, prisluškuje. Nedavno je na ovom incidentu u Orašcu isto predsednik te organizacije Naši tvrdio da je služba naredila napad na njega. Koliko se zaista služba time bavi, koliko je, da li se time služba bavi, da li se bavi time, da kažem, prati, prisluškuje, namešta, ogovara ljude? Pazite. I da li je to od uvek bilo tako ili je to nešto novijeg tipa? Služba ko služba, ona po definiciji prati ljude. Znači, to je jedna od zadataka. Nažalost, svedeno je da je samo to zadatak. To nije samo zadatak, upravo o tome i razgovaram. Po okviru tog praćenja budu i te primjena tih tehničkih mera. I to samo po sebi nije sporno. Sporno je ako to radite mimo zakona. To je sporno. Ako vi imate argumentaciju koju možda odbranite pred sudom, sudijom koji će vam potpisati nalog za primjenu svih tih mera, i stojite iza te argumentacije, što će se utvrditi primjenom tih mera, onda je aktivnost službe na mestu. Međutim, ako to radite iz političkih razloga, ili radite to tako što ja verujem da se dešava, tako što kombinujete mehanizme službe sa privatnim interesima, sa partijskim interesima, sa svim drugim interesima koji nisu interesi službe, e, vi ste onda ušli u crvenu zonu. Ja ne verujem, bar se nadam, da će neko možda pošalje pripadnika, aktivnog pripadnika službe, da napravi nešto tako, da nekog pretuče i tako dalje. To, ne verujem da to tako baš može da ide, ali da služba može da da logistiku, da se tako nešto desi, pa naravno da može. Kako gledate na, da li postoje, kako gledate na nelegalno prisluškivanje? Gde, na primer, ljude zovu, na primer, na informativni razgovor, na osnovu prisluškivanog telefonskog poziva, koji je nelegalno izvršen bez naloga suda, bez ičega. Pa vi imate jednu situaciju, ja sam sa opet našim prijateljima... E to oni rade po privatnoj osnovi? Pa ispade na kraju tako. Zašto? U stvari rade po osnovi koja bi trebala da dobije krivično-pravni epilog. Jer vi ne možete to da radite. To što vi imate resurs i mogućnost da prisluškujete nekoga, ne znači da to smete i da radite na svoju ruku. A razmere su verovatno... Da, to kad bi čovjek neki imao pušku, ali to ne znači da treba i da ubija ljude po ulici. Apsolutno, mislim... To je... Glupost. Šta se dešava? Dešava se da smo mi došli u situaciju da su se pojavili pojedinci sa strahovitim kapitalom, cashom. I on, pošto su uvezani politički ili su sami nosioci političkih funkcija, on može da predstavi, kada je ode na sajam
nekakve operativne tehnike u inostranstvu, on kad kupuje to sredstvo, on može da predstavi da to sredstvo kupuje ime neke državne organizacije koja ima ovlašćenje da se time bavi. Jer uslov da kupite, pomenuli ste Finn Fisher, da. Je da ga kupi država, odnosno nadležna agencija iz te države. I da on, naravno, Izraelci hoće to prodati. Ne prodaju svako. Barem tako bilo kada je Srbija to nabavila. Ali ako Srbija to kupi kao država, PIA kao institucija, a to završi negde gde ne bi trebalo završi, onda već imamo lanac ljudi koji su učestvovali u zloupotrebi. Mi imamo jednu isto šizoidnu situaciju gde svaki političar, apropo zloupotrebe i kriminala, svaki političar koji želi da dođe na vlast, onda bi nekako kupio podršku ovih koji su još na vlasti i on počne da lupa u ta zvona kako nema revanšizma, nema osvete, nema, ja ih ne razumem. Ko si ti da amnestiraš bilo koga? Šta ti to znači revanšizam? Kakva je to kategorija? Ako je izvršio krivično delo, pa nisi ti taj koji će sa pozicija budućeg šefa države da odlučuje o tome šta je krivično delo, a šta nije. Postoji institucija koja će time da se bavi. Kako ti to možeš da garantuješ nekome, ili ti misliš da sve znaš, pa ga amnestiraš unapred? Da, ali računa se, eto, ako on dođe na vlast, on će ome da oprosti, to je sve ruka ruku miluje. Tako je. Zato i govorimo o kontinuitetu. Zato govorimo, nema nikakve razlike među zla koje je donela Demokratska stranka i ovog zla koje sad živimo. Sve isto. A uslov da se nešto promeni su institucije, jer nema ko drugi to da uradi. Po vama, u kom periodu, evo da kažem, nazad 30 godina je služba bila najprofesionalnije i najmanje pod uticajem politike, ako je postalo takvi period? Ne možete, uticaj politike je uvek prisutan. Ne možete ga abstrahovati. Uvek je bilo toga. A uvek je bilo toga. Međutim, službe su odolevale tako što su čuvale profesionalno jezgro službe. I radilo se na tome da ne bude sva aktivnost politički obojena. Uvek imate delove službe koji su u principu bili mali, manji delove službe su se bavili tim ambijentom. Ali kako je politizacija uzimala mah, tako je sve veći i veći broj ljudi u službi bavio se isključivo i samo tim stvarima, što je dovelo do urušavanja sistema bezbednosti. Ako vi imate, jedno je kad se nekakvim političkim dešavanjima, jer politika je pojava kao i svaka druga, služba je dužna da prati politiku. Nije to sporno samo po sebi. Vi kada postajete kancelar u Nemačkoj ili u Bundestagu u Nemačkoj, vi ste blanko potpisali papir da služba BND zadržava pravo da vas secira po svim parametrima dokle god ste na funkciji, čak i posle toga. Jer vi nosite odgovornost. Tačno je da politika postavlja direktora BND-a, ali ništa ispod toga. Koliko naša služba prati društvene mreže, društvena dešavanja? Pa pokušavaju da prate, ali razmere toga su... Ja sam primetio na osnovu ovih lažnih profila, kad, šta, kako gledaju to, ali koliko vidim, jako slabo im to je. Pa ne, šta se dešava? Dešava se i da se služba, opet to gledajte, nemojte to gledati kao aktivnost službe, to gledajte aktivnost pojedinaca i službe. To treba praviti dramatičnu razliku. Da, zato što oni zvanično ne smeju da imaju društvene profile. I to ne smeju to da imaju, pa ne. Ne, ali oni prave lažne profile. Prave, ali to rade, znate ko je. Ne stavljaju svoje slike. Oni za to angažuju ljude van službe. Ne, lično. Lično, zaposleni baš u službi. A, to mislite na ličnom nivou? Ne, lično, zaposleni u službi čovjek. Pa dobro, mislim. Da bi došao do informacije, napravio profil i dodaje određeni profil njegovih, kako kažem. To su aktivnosti sitnog dometa. To nije nešto što treba ozbiljno... Pa šta će on s tim, mislim, zamislite sad to otprilike kao... Pa vidi slike, pa onda da bude u toku šta se događa u svom odljenju. Dakle, on je, znate, ako recimo napravi lažni profil na Facebooku, tako recimo, i onda on prati šta ko radi na tom istom Facebooku, gde on ide, kojim tragom on ide, pa on ide tragom Facebooka, taj Facebook sve to zna već. Pa da, hoće i on nešto zna. Pa dobro, neka zna, mislim. To je otprilike kao kad bi ovaj naš razgovor sad, koji mi snimamo sa 3 kamere i 5 mikrofona, i sad služba stavi 6. mikrofon. Šta to menja nama dvojice? Da, ništa. Pa ništa, mislim, to su sve aktivnosti sitnog profila. Kakve kontakte ima naša služba sa ostalim službama? Da, koliko važi, znam da je ranije važila za jako uglednu službu u svetu, kako danas gledaju na nju? Pa tome smo malo pre rekli par reči, ona ne verujem da može da, u sve ovo što vi i ja sad, evo,
čemu smo vi ja sad razgovarali, te neke strane službe koje se bave tim organizovano i profesionalno znaju mnogo bolje nego mi. I on može da se opredeljuje na tu temu kroz neku saradnju i tako dalje, ali ne verujem da mogu da očekuju da ovde bude neki ozbiljan sagovornik.